Svakog vikenda već godinu dana, otkada je osnovano Staropazovačko udruženje sportskih ribolovaca Eko Ribolov sređuje Gajićevu baru. Prvo što smo uradili, uradili smo higijenu vode, očistili smo sve što je bilo od smeća, plastike, svega što je bilo u vodi i onda smo krenuli da sređujemo priobalje. U akciju uređenja Gajićeve bare uključene su i mesna zajednica Stara Pazova, javnokomunalno preduzeće Čistoća sa svojom mehanizacijom. Za sada pristupi ka vodi još uvek su nebezbedni, ali uskoro će biti i oni izgrađeni. Postavili smo ove stubove u vodu, tu smo krenuli sa platformama i tu smo sada počeli da radimo, ovo će mesta biti prilagođena i osobama sa invaliditetom. Ova prva četiri mesta je tu najpristupačnija obala i to planiramo da završimo do novembra. Marina Anastasov, učenica druge godine srednje medicinske škole, je ispitivala biološki i hemijski sastav vode. Došla sam do saznanja da je zemljište same Gajićeve bare veoma kontaminirano teškim metalima, što može se primeti i dosta utiče na biljni i životinski sastav ove naše Gajićeve bare. Nasuprot istraživanjima ove mlade devojke o kontaminiranoj vodi, Milan Latinović kaže da u bari može da pliva kvalitetna riba. Čovek je pre 30 godina ulovio štuku od 12 kila, a posle 15 godina drugi čovek iz Mlinika je upecao šarana 10,5 kila, sam bio nedeljom dežurni na Srbokup i ja sam je merio što to nije laž da tu nema ribe. Aleksandar Anisavljević je još kao dečak provodio dane na Gajićki. Ovdje sam naučio da plivam, tako da mi ova bara mi lepom sećanju i voleo bi da to tako i ostane i dalje. U udruženju Eko Ribolov, koje je broj stotinak članova, u saradnji sa Staropazovačkom turističkom agencijom Pokretom Gorana, preduzetnicima i ljudima koji vole prirodu, imaju ambiciozne planove. Da krenemo polako sledeće godine sa nekom organizacijom takmičenja, da pokažemo ljudima kako izgleda sportski ribolov i to je način pecanja koji mi pecamo. Da im pokažemo da nije samo uzeti ribu i odneti je kući. Mi ribu uzmemo, izmerimo, slikamo se, vratimo je nazad. Napravimo neku školu ribolova da deca mogu tu da dođu kako treniraju fudbal, tako da treniraju i ovo. Akcija čišćenja daje vidljive rezultate, a po rečima naših sagovornika uskoro će biti mala oaza u kojoj će moći da uživaju kako pecaroši, tako i svi koji vole prirodu.